kod? Pa, ja mislim da su se utisci slegli, mislim, ovaj deo proslave sa porodicom, sa prijateljima, doček, ovaj kontakt sa ljudima u Srbiji, mislim da to tek treba da se slegne, tek trebamo da ispričamo utiske i da proslavimo to kako treba, a medalje smo svesni, mislim da smo svesni rezultata koji smo napravili, zaista smo srećni i ponosni. Co, jel ponos najmanje što možeš da osjećaš u ovom trenutku? Pa i ponos i sreće i toliko jaka emocija što sve nekako se na tako lep način završilo. Ja sam sušto suprotno sa tiče, nekakvi posle borbe nisam ni spavala, nisam ni mogla da pogledam borbe i samo sam videla toliko lepih čestitka i toliko lepih reči i jedva sam čekala da se vratim u Srbiju, jednostavno da zagrlim ljude koji su isto deo ovog uspeha. Tako da, kao što tiče reka, mislim da ono pravo tek sleduje sada i biti u Srbiji neko vreme, preneti, da kažem, i ovu medalju i cijelu ovu sreću na druge ljude, stvarno to kako znači meni, tako znači i svima našima u klubu. Ja se nadam da smo im dali jedan veliki lep cilj, jednu motivaciju da za neki način, za buduće generacije, za neke nove uspehe. Upravo to što si rekla, vi ste toliko odgovorno i postavili ciljeve svim dečacima i devojčicama koji žele da se bave ovim sportom i da budu nova Tića, nova Milica. Kolika je odgovornost u vama generalno, što znate da vas bukvalno hiljade i hiljade dece prati, svi mi, svaki uspeh? Da li je to određena vrsta pritiska i kako se sa tim pritiskom borite? Pa svakako da je naš cilj uvek bio i da promovišemo naš sport i da se što više dece ugleda na nas i da se bavi sportom. Tako da mislim da u tome i uspevamo i sve više dece dolaze da trenira naš sport i jako sam srećna zbog toga. Mi u našem klubu već imamo dosta mladih koji treniraju, koji nam pomažu. Naprimjer, Andreja Bokan, to je mlada devojčica juniorka koja je meni pomagala u mom pripremnom periodu za ove olimpijske igre, tako da sam im zaista zahvalna na tome. To su naši sparing partneri koji vredno rade sa nama u klubu i koji će, nadam se, dobiti svoju šansu da se dokažu i da osvajaju medalje. Ko je prvi čestitao? Čija je prva poruka stigla? Mico, videli smo kad ste stigli i zagrlju te verenik. Ko je prvi poslao poruku? Ja mislim da se to ne zna, pošto je tako gomila stigla u isto vreme, ali uvek, svakako, mi smo već iz sale pozvali svoje najbliže, porodicu, verenika, tako da oni su uglavnom svi bili na jednom mestu i zajedno su gledali, to je bila takva euforija. Ja sam presrećna kad sam videla da postoji ponovo snimak kako su gledali borbu. Mislim da je ta emocija neprevaziđena, to je nešto što mislim da sam više puta gledala i od borbi i od dodele medalja, da ljudi koji te vole, da su toliko srećni zbog tog uspeha i da to da neki način sve naš uspeh. Kada si najavila pauzu malo pre, svi su potonuli. Zašto nam to radiš? Nemojte da tonete. Pa evo, ja sam skoro već 20 godina bavim ovim sportom i celu sebe, celu srce sam dala da ostvarim rezultate. Uvek smo toliko radili na sebi. Znate, kao sportista uvek gledate unapred uspeh koji se ostvari danas za već 2 dana, a to se na neki način i poništi. Ne mogu da kažem da ne vredi, ali jednostavno uvek ste željni novih stvari, novih rezultata i tako smo radili. Mislim da se čovek već malo i umori i emotivno istroši. Na meni je sada možda neki novi put, jako težak meni, da kažem, emotivno i psihički, jer ovo je sve ono što sam volela i sve što volim da radim. Ja ću svakako biti u sportu, svakako ću biti u Stijanu i u nove generacije. Mislim da ja bez tekvondoa svakako ne mogu da živim, ali dobro, korak po korak, i ovo je, da kažem, neka nova uloga. Kako se slavim? Kako sportisti slave? Šta će biti narednih dana? Koja je pesma na repertoaru? Ne znam šta bi ti rekla za to. Ja bi prvo da se naspavam kao čovek, da se odmorimo stvarno i onda kad se svi sakupimo, ja se nadam i ceo olimpijski tim, kad se oni vrate sa, da kažem, još par medalja, mislim, neću nešto mnogo napred da pričam, sport je toliko nepredvidiva, ali ja istinski verujem u te momke i devojke koji svoje srce uvek ostavljaju na terenu i koji su toliko divni da jednostavno jedva čekam da se vrati, da neki način zajedno ovekovečimo možda i ove igre kao najbolje u istoriji Srbije. Jel sledi neki odmor? Ne mislim odmor kao put negde sad ste se vratile, nego negde bez treninga, bez mobilnih telefona, bez bilo čega, jel sledi odmor? Pa ono što nam sledi je naš letnji kamp u Vrnjačkoj banji koji se tradicionalno održava svake godine, pa tako i ove.
i bit ćemo tamo, bit ćemo uz sportiste koji dolaze da treniraju, a posle toga će onda uslediti neka pauza i neko relaksiranje.